Subotičan Ferenc Torma pre 35 godina napustio je mašinsku struku i počeo da radi sa drvetom. Sve počelo kada je kao turista otišao u Split. Oduševio ga je vašar sa rukotvorinama gde je i sam odlučio da počne da uživljava drvo. Njegove vredne ruke su tokom nekoliko decenija izradile brojne predmete od ovog prirodnog materijala, kako kaže, od čačkalice do igrališta. Omiljeni mu je rad sa orahom. Drvo je jedno specifično ni materijal i jedan čudan materijal koji se nudi jednostavno. Kad ga rasečete, ima unutra raznih figura, kao kad gatare gledaju kafu i posle kad se popije i pojavljuju se neke razne figurice u njemu, razni čvorovi. I jednostavno taj miris, taj vas mami da to drvo moram nešto uraditi sa njim, a neki put i drvo nudi svoje oblike, kako treba oblikovati sve, tako da mi pomaže da ostane živi. Želja da stvori trajnu vrednost podstakla ga je da počne sa izradom igrališta, jer, kako kaže, rad za decu je privilegija. Inspiraciju je pronašao u starim žedničkim kućama, gde nakon 200 godina opstaju samo tri materijala, štrange za bikove, bagremovi stubovi i trska. Upravo su to glavni materijali od kojih nastaju njegova igrališta na kojima se igraju mališani širom Srbije. Igralište sam osmislio da budemo i ovde nekako poseban, da životinske likove sam ugradio, mislim, u razne rekvizite, znači imam krokodil za njihanje, jako je interesantan za decu, krokodil koji je pritomljen, još i sede deca na njemu, to je jako i primamljivo i dobra zabava. Onda konjić za klackalicu, medo za penjanje, tako da to su bezbedna igrališta, bezbedni rekviziti, ali ipak smo mi išli i dalje i hteli da budemo sigurni, znači atestirali sve po evropskim standardima. Osim umećem izrade predmeta od drveta, ovaj primenjeni umetnik se može pohvaliti i time što poznaje tajne i veštine čak 18 starih zanata, koje je naučio u kampovima u Mađarskoj. Rad sa kožom, trskom, glinom, rad na razvojima i tkanje samo su neki od pomalo zaboravljenih umeća koje sada može da prenosi drugima. U proces edukacije se uključila i njegova supruga Dijana, psiholog po struci. Sada kroz tri akreditovana seminara uče decu radu sa prirodnim materijalima. Znači, podstiče se razvoj mišljenja, podstiče se razvoj ukusa, estetike. Oni su uče šta jeste kvalitet, jer kada dete jednom dodene prirodni materijal, ono će uvek birati taj prirodni materijal. Znači, treba ga na vreme naučiti, zato što veštački materijali prosto iritiraju, ali prirodni materijal prosto poziva da ga uzmeš i da stvaraš. Još kada deca vide kako mogu stvarati predivne stvari i kako je to nešto što je autentično njihovo, onda je to velika motivacija da oni dalje rade. Angažovanje u kampu na Tari, gde je za 4 godine preko 9000 dece iz dijaspore prošlo kroz njegove radionice, ono je na šta je Ferenc najponosniji. Ostavio je tamo i svoj pečat, kapiju prijateljstva. A kako nam priča, budućnost za zanate postoji. Samo se nada da će uskoro i prosveta to shvatiti i uvesti predmete poput domaćinstva i ručnog rada.